U dnevniku, pola sam, vidjet ćete se. Kako sam... Mijeno. Što bi sam... Bosan... Eto što mi kolinik... Ne, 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 ne. Kako bi ožem, ne, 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 ovo sam, evo, macima, zemljenstvenim sam, odgovorim za sve. Znači, ne počnem dolaciju, čest počnem finalna, svojstvenim. Dušan, dušan, dojete došli spremni, spremni skoj uvek. Prednji, hvala pa. Znači, onda što... Dušno zdravo, dobro. Prednji smo, prednji. Da, odlično. Zbog ljubavi i oprašta. Spremni, spremni. A spremni, spremni kao ovak, odmah spremni. Potem nano o našeg tak. Prvo potem tu sam. Oće samo ja. Jesu.